где je seka? U stomaku. U stomaku? Je se nekada malo mrda? Da, i džaga. I? Džaga. Džaga. I džaga. Ali ti pričaš nešto onda? Da. Kako će se zvati? Mija. Mija? Čekaj, pa ti si Mina. Da. A seka Mija? Da. O, lepo. I što kaže mama na to, ali rekla da može? Da. Pa šta ćeš, ne pitaš se? Da, tako nekako. Ona je odlučila i stvarno pokušali smo da pregovaramo i za neka druga imena, ali ima ultimativni argument, pošto smo svi na M u porodici, onda i... Kako se svi zovete na M? Ti si Mina, mama? Mama. Kako se mama zove? Mama je M, mama, na M. Da ja kažem. Mirjana, a tata? A gleda tamo u tatu. Zepi. Ja, Miloš. Miloš, tata je tata, mama je mama. To su imena vaša, šta da ti kažem, Mirjana? Da. A seka će se onda zvati Mija, jel tako? Mama spadu hlapke. Popravit ćemo. Popravit ćemo. Čekaj, jesi ti sada došla ovdje kod mene da sa mamom Mirjanom praviš nešto lepo? Da. Šta ćeš da praviš? Saksice. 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 A čekaj, mogu ja da jedem te saksice ili će one samo da mi bude lepe tu da stoje kao cveće? Ja ćemo to stoje u saksijama. A ješ ćemo to što je u saksijama? Da. A ne, pa, a što ako bude zemlja i cveće? Kako ću da jedem ja zemlju i cveće? Ne, to neće biti zemlje i cveće. Pa mi nije jasno. Kako u saksija neće biti zemlje i cveće? Pa šta će biti onda? Ćemo da pokažemo sad šta koristimo za ovaj kolač. Može? Da. Može. Kitchen Aska sa Rama na Instagram profilu je taj naziv, a u stvari dve M. Za sad, u stvari tri M. Tri M. Mirjana, Mija i Mina. Tako bar kaže gospođica da će biti. Dobro mi došla. Prošli put je bila jedna, a sad tri. Tako je, tako je. Vidiš? Da, sad imam pojačanje, ono, najbitnije. Najlepše moguće. Kako si? Koji si meni? Dobro sam. Kako si sladila s holohopke? Holohopke, evo ja ću. Ćemo? O, ja ozna zašto. U decembru očekujemo bebu. U decembru? Da, da. Tako da nemamo još mnogo. Ušli smo u treći trimestar i željno je čekamo Mina najviše. Još malo? Da, ili bojevo sad smo namisli. Da ti ne bi pale dole ove hula hopke, ja ću ti stavim ovde gore, znaš. Da. Zato što su birane hula hopkama i one došle do ovde. Evo ovako će biti bolje. Jel bolje tako? Tako je bolje, jel da? Eto, sad spremna skroz. Bravo. Ajmo onda da pravimo te saksice, da vidimo šta imamo. Da, danas pravimo nešto što je jako brzo. Nadam se da će da bude svima veoma ukusno, jednako kao i nama. I onako pravi je jesenji specijalitet, rekla bih. Divno. A tek na kraju kad vidite dekoraciju, onda će nam možda biti žao da probamo. Da pojedemo ipak. Možemo da počnemo. Može. Prvo stavljamo 250 grama maskarpone sira. Dobro. Ti samo se li približi. Jeste. Ovako, miksamo. To samo kratko, čisto da... Tek toliko? Da, napravimo. Može, možeš mjusuti. Koliko ide tu slatke pavlake? Isto 250. Isto 250, dobro. Lako i za pamćenje. Daj to meni, ja ću to da stavim u sudoperu. Pa pogledajte, izvinite, molim vas, njene noktiće. Da, ona se skroz doterala i pripremala outfite. Jel jeste? I zlatna mašna da ide uz zlatni rog od jednoroga, tako ne. Sve se uklopila. Na sve mislila. Sada. Možeš da mi sipaš i ovaj šećer. Koliko tu ima šećera? Tu ima dve kesice rum šećera. A rum šećera? Da, kao što ima vanil šećer, slobodno sipaj sve. Hvala. Šećer s ukusom ruma, jer to su neki ukusi koji će nam ovdje dominirati. Lešnik, rum i kesten. I kesten, divno. Pravo jesenje, pa lepo ti rekla. Sad možemo ovaj kesten pire. I dodajemo isto 250 grama kesten pirea. 250 grama kesten pirea, to si već kupila gotovo. Ima da si kupila onako kao margarin je zapakovan od prilike nekako. Tako je, tako je. Ili u čašama, daj mi u čašama. Jeste, ima i u čašama. Ja sam kupila taj, baš kao što si rekla, što je kao margarin i bio je zamrznut ponos, samo se odledi na slobnoj temperaturi. To je to. E sad recimo, ako kupite nezaslađenu slatku pavlaku i nezaslađeni kesten pire, onda možda pokusu dodati šećera malo. Da, samo rum šećer zbog dodatne arome. Aj, nekako kesten i rum baš idu zajedno. Jeste, jeste. A
tako ti lepše, je li tako? Dobro. Samo dodamo i sad sve smutimo da se dobije ovako jednačen jedan fil. Aha. Sve to bude mnogo kremasto zajedno. Kako? Šta sad? Sad ćemo ovo grožđe dodati. Ti da se pripremiš za sledeći korak, jel? Da, da bude spremna. Dobro. Ovo je prilike to. Ja sad više ne Opa. Bih ni... Da, može tako. Ne mora to da vadiš, ostavi, ja ću slobodno. Mariko, hajde da istresem i ovo što... A to? Hvala, gospođice. O, to je suvo grožđe natopljeno isto u aromi ruma. Ostavimo malo duže. Možeš, naravno. Evo, ovde je trbusić. Natopljeno u aromi ruma malo, malo duže da povuče. Pa onda sve to stavimo ovde. Ali... Da upije suvo grožđe. Koliko ću stavila suvo grožđe? 75 grama. 75 I nekoliko kašika ruma. Sad to opet kažem po ukusu kako ko, Dobro. Kako ko voli. Možda da doda manje ili više ruma, manje ili više grožđa. Kako ko hoće. Jeste, jeste. Dobro. I to sve sad, ja više špatulom, zato da mi sad ne bi kroz mikser ovaj, ovo su grožđe da ostanu grožđice. Jednake i to je to. Neka zesmi. Sad treba još, ja ću ovaj. Malo da odmoriš tu. Ti se ajde odmori, naradila si se, pa da. Koliko biš imaš godina? 4. Ti si baš velika. Ha. To nam je u suštini to. Dobro. I sad punim ove saksice. U suštini ovo može da bude jedan dezert u čaši, da se u nedostatku saksice, ja kažem, mi smo ovde više na kraju zbog radnje dekoracije, pa pošto su ovo one saksice koje inače se koriste za rasadu i, znaš, i onda samo stavim jedan komad aluminijumske folije. Mm-hmm. Da pokrijem ove rupice da fil ne bi isturio. Da. Evo, ona je krenula već da stavlja. Hoćeš ti da puniš jednu? Evo, ja ću da ti dam da sama puniš jednu, može? Evo, izvoli. Tako. Jedna mami i jedna meni. Može. Može, svaka ima svoju. Može, izvoli. Tako. Nataša jedna. Hvala. Kac. E, za to vreme dok mi punimo, možemo da vidimo i tvoj Instagram profil koji se zove Kitchen Aska. Prošlo put smo pričali koliko je dobar naziv. Da, jeste, i o nastanku naziva. I o nastanku naziva. Sve ko je gledao. Kako tvoje kolege? Ne može, odlično. Su dobro? Odlično, nego šta. Sad preposledam ne radiš? Svi smo i dalje u istom timu. Pa, iskreno, tek sam prestala pre koji dan. Jel? Da, radila sam Radila sam sve do sad. E sad ovako ja to punim do pola. Nema veze. Evo, vraćam nazad. Punimo negde do pola, znači dve kašike. Sad otprilike, zavisno od veličine posudice, odnosno saksice. Onda stavljamo nugat krema. Ovde ima ukupno 150 grama nugat krema, jer od ove količine dobijete neke četiri saksice, znači neke četiri čaše, recimo. Dobro. Stavimo kašiku nugat krema od gore. Ja sam već prepunila svoju. Dobro, ti možeš svoju da napraviš kako želiš. Ako ne želiš ni da dodeš, pogledajte što su lepi ovi recepti. Neću mi da dajem krenić. Je li ovo jednorog? Vidi, Mina. Da. Da, tu je, evo ga. A ovo tamo je Mina na moru. Da. A, ti je bilo lepo, si ronila? Da. A čekaj, ti znaš da plivaš? Da. O, stvarno? I da lonim. I da loniš, znaš. Čekaj, ali plivaš bez mišića ili sad? Bez mišića. Ko te to naučio? Šta je to došlo? Prava taksija? Da. Ko nam je to poslao? Ne znam. Hvala kogod daje, ovo je za Šta tebe. Šta misliš, se i ova jede, Mina? Samo ne znam da li smijemo tu da jedemo. Hm? Da ne znam. Pa ne znam, to možemo dati njima da probaju, ha? Da ih zeznemo. Sad preko ovog nugat krema, znači stavimo kašiku nugat krema da prekrijemo. Dobro. Da prekrijemo ovaj prvi sloj fila. I onda, recimo, ovo su, ima 50 grama seckanih mlevenih pečenih lešnika. I dodamo, evo, ovako. Mislim, opet kažem, po ukusu ja stavim 2-3 kašičice. Mama, sve sastojim. Ili kod gole samo keks jedem svi. U redu, možeš. Ja želim samo I suncokret od guma. I suncokret. Nisam sigurna da li imamo suncokret, ali sigurna sam da ćeš pronaći. Ona je natrpala svoju saksicu. Do kraja.
I onda dopunimo otprilike, dopunimo ovu saksicu, ostavimo samo pri vrhu da bude mjesto da možemo da pospemo keksom. I ovdje imamo za kraj, za dekoraciju, crni mleveni keks. Ja želim. Koji u suštini nam imitira izgled zemlje od gore u saksi. Pospemo. Možem ja? Možeš, naravno. Hoćeš mi ovo samo da ja završim ovdje, pošto sam već... Evo, hoćeš ovu kašiku ovakvu? Možeš ovako. Tako. I stvarno izgleda kao saksica, ono... Da, kao, otprilike kao ova. Jeste, sad ćemo i staviti jednu poradu. Ali što je super, sve se jede. Jedu se sad i ovi listići, jedu se i cvetići, jer su i cvetići jestivi i onda ne morate ništa da skidate. Nego a donela si cvetiće? Da, da. Sjajno. E, ali super mi je ovaj sadržaj unutra, što nije samo slatka pavlaka, najobičnija, već je napravila ovo kesten, baš pravo da, jesenje. Jeste. Sad opet specifično je ono, znaš, ko voli ako, kad se nekim priježe, ja ne volim kesto, ne volim te neke malo drugačije ukuse, pa može da se pojednostavi. Recimo, ja leti napravim kao letnjoj varijanti, pomešam slatku pavlaku sa kiselom ili isto može neki krem sir i onda između sloj malina. Malina, može. Ili bilo koje može, to je bako letnji baš. Jeste, onda je laganije. Ali ja za jesu. Ja volim samo babičasto. Šta ti voliš? Babičasto voće. Babičasto voće voliš. Voliš jagodice? Da. I, može tako. Znaš šta? Meni je draže dobiti ovakvu saksicu nego... Izvini, meso. Nego pravo. Da. A? Ovaj put na poklon jestivo. Pa jestivo cveće, jestiva saksija u kompletu. Šta ćeš bolje? Jest. Jer onako ube ne moraš da baciš kad tad, ovako fino. Tako je. I možeš da se tvoje lepše od moje. Ja nemam suncokret. Imamo ovdje još i ovih, pa može više ljudi da proba, verujem da je sve svima, da sve zanima kakvog je ukusa. Kakvog je ukusa, probat ćemo svi. Sad ćemo da probamo svi, čekaj. Izvoli, tebi jedna kašikica, mami jedna. A na Instagram profilu, kao što sam rekla, Kitchen Aska, piše se Kitchen Aska, ima dva sam tako. Jeste, da, to je, kad ispelujemo, tako je. Prava jesen, kremasta, divna. Ja volim ove ukuse inače. Također. I one malaga sladole da se me malo potiče zbog ovog suvog grožđa na to. Jesen.